Još pre tri meseca je pokušano nameštanje utakmice Mladost Gat i Radnički fudbalski klub Novi Sad 1921. Da se svašta dešavalo uoči i tokom poluvremena meča na Agata Areni u poslednjem kolu prve lige 26. maja spekulisalo se i govorilo mesecima. O tome je i Fudbalski savez pokrenuo istragu, fudbaler Zoran Rakić javno progovorio. Sada je snimak onoga što se dešavalo ekskluzivno objavio Sport klub. Slušamo deo. Sedite, sedite, sedite. Sedite dole. Jel ima tamo neko? Sedite, sedite. Slušaj. Čekaj da ja prvo kažem, molim. Pa ti je sledeće. Sad sam 10 minuta proveo van stadiona na telefonu. Zvali su mi iz kabineta gore iz Beograda. Znači, ovo je, slušaj, ovo je sramota kako oni igraju. Znači, oni da li ovo puštaju, ja ne znam šta rade. Znači, ovdje, ono, ako se ne kaže, mi smo njih ubili. Ali, brate, ovo mi ne liči na ekipu koja hoće da, ono, da igra, znači, ne znam šta se dešava. Znači, bodim treba. Taj čovjek mi je rekao da će dati, da će poneti par i sve, da će da časti, da sve. Ne znam kako da izgovorim o to što sam zbunio. Hajde da ovaj, skratim ovo. Gledajte, izvini ja sam. Rako, je viš sad pričao da ste otim? Znaš što znači to da bi... Gledajte sad, slušajte mi sad. Slušajte mi sad ovo. Ja sam vam rekao pre utakmice. Da sam ja ovakva utakmica, ovo je najgora utakmica koja je mogla da se desi za nas. I ja sam ovakvu utakmicu igrao i nisam očekivao ovo što sad Ata hoće da nam kaže. Da od ozga od samog vrha spašavaju neku koji pojma nema, znači pojma, trapedim da. Da je prošla ona Gozdanova na Itana 3-0, 5-0 do poluvremena, pojma nemaju. Ali je sledeća situacija, ne možemo da pišemo uz vetar da budemo zapišeni. Sad mora da se snalazimo. Svi zajedno. Evo ja vam kažem. Ja mogu sutra da budem ovde i ne moram da budem. Čist mi je obraz. Ali ovo su situacije koje morate vi da rešite sada. Morate vi da rešite. Moraju da nam daje dva gola. Moraju, ne rešite. Moraju, momci. A može da dođe taj ko je rekao da da dva gola. Ne može. Ja neću pustiti. Neću da pustim, ne čutim. A ovde čutim, brate, ja imam obraz, znaš. Ja imam obraz slobodno da kažeš, Rake Zora nije te da pusti, ali ja te sad potpisujem. Momci, evo slušajte. Mi ćemo da idemo i igramo drugo poluvreme, rekao sam da neće da igra ako će se pušta. Ajde, nema. Mi imamo tu pet normala, ćemo igrati, igramo sve. Igramo. Ja volim da. Slušaj me, tišina bre, slušajte me ovo. Izlazimo na drugo poluvreme i igramo utakmicu. Manda izlazi jer ne može. Svi ostali, izlazite da igrate utakmicu. Ste me razumeli? I savršeno me bolje će da bude. Ste me razumeli? Ste me razumeli? Jesmo. Oni moraju pokažu ako hoće da ostanu. Ja ne moram da budem više trener nigde. Ali oni moraju pokažu, vi ste ih pokazali. Ovo što priča Aca. Evo, tu smo svi, evo, svi smo, živimo toga, ajde. Može, recite, slobodno, ajde. Može. Evo, kako je, šta, ja da mi... Ja prvi, ja slobodno, pa, ja, recite, znate, ja sam rekao. Samo te ne, tiše, tako. Momci bre, jer vi znate da ovo snimaju svi bre. Ovu utakmicu, vi ste, rekao sam, pod skenerom bre. Znači, oni su napravili ozbiljno Oni su napravili, izađite igre tu tiva, ako nam daju regularno dva gola daće nam, ako nam ne daju, šta da radimo? Idemo svi pod led, pa ima života i posle ovog, vam si ga normalno? Nema, znači, mislim, ne. Ljudi, shvatite da će ono da će klub, jer me zvao čovjek koji je gazda kluba, da se gleda ono gazda kluba, znam to kom pričam iz Beograda. On je bio ovde, pa je otišao za Beograd, znate kome je zvao, znači ja sad ne spominjem ime, ja vas molim da bez obzira na sve, tu smo gdje smo, svaka koja je sezona tako otišla, pa otišla. Ja da jedan ceo život, slušaj, ceo život iš pošteno, ja neću da kažem nikog, znam, ne želim. Ja želim da igram, brate, igram, treniram za to, ceo život iš pošteno. O svemu ovome razgovaramo sa bivšim fudbalerom i predsjednikom sindikata fudbalera Nezavisnost Mirkom Poledicom, fudbalerom Zoranom Rakićem koji je odbio da učestvuje i čiji smo glas čuli na snimku. Oni su sa nama u studiju, a iz Užica nam se javlja novinar Sport kluba Branko Spasović koji je radio na ovoj priči. Gospodo, svima dobar dan i u studiju i na vezi. Zorane, prvo evo, vas da pitam, deluje da
prekidate jednu priču koja zvuči kao praksa. Odakle, je li potrebna hrabrost, je li potrebna samo motiv? A prvenstveno da pozdravim sve vaše gledalce, da vam se zahvalim na pozivu. Pa ne znam, to je jednostavno ljudskost i neko vaspitanje. Tako sam odgajan da je sport, što sam i rekao, vamo časna igra. I jednostavno takvim stvarima nema mesta u sportu. Dobro, znači, sada imate posledice zbog toga? To nemam nikakvih posledica. Bogu hvala, nema. Mislim, ni ne očekujem da imam posledice. Pa ja sam uradio neku ispravnu stvar, nisam ja ništa loše uradio. I mi sad pričamo o tome kao da je to nešto, mislim, jeste, nažalost, wow u ovom vremenu, ali bi trebalo da je normalno. Po meni bi trebalo tako svi da funkcionišemo. Tako da niti imam posljedice, niti očekujem, niti se plašim, a dobio sam ono, kao što sam i rekao već na nekom gostovanju, da sam stvarno dobio gro poruka, samo podrške i ono, niti sam ja nikakav hero, niti bilo šta, ali prija to znači i hvala puno tim ljudima i veliki pozdrav za njih. Dobro, gospodine Poletica, šta nam ovo pokazuje, ilustruje, dokazuje? Pa ja već duži vremenski period pričam neke stvari koje se ljudima iz sveta fudbala ne sviđaju, a to je da je srpski fudbal leglo korupcije, organizovanog kriminala i nameštenih utakmica. Ja stojim pri svom stavu. Jako mi je žao što danas pričamo samo o jednoj utakmici, zapravo se dešava svakodnevno u svim ligama. Možemo ovaj slučaj posmatrati iz dva ugla. Jedan je taj nemoralan čin predsjednika i trenera kluba koji je za svaku osudu, a sa druge strane možemo posmatrati na jedan veoma pozitivan način da jedna grupa ljudi na čelu sa Zoranom kao najstarijim i sa mladim momcima rekla ne nekim nemoralnim i nečasnim radnjama. Dakle, uvek se stavlja akcenat na varalice i prevarante. Ja bih ovoga puta stavio akcenat na ove momke koji su za mene heroji, koji su zaslužili sva priznanja sportske javnosti u Srbiji. Je li to trenutak u kome se zapravo igra menja ili odnos prema igra? Ili se vraćamo? Ja želim da verujem da se menja, međutim, problem na meštanju utakmica u Srbiji jedino mogu da reše institucije. Čak i Fudbalski savez kao krovna organizacija nema instrumente kojima to može da reši. Dakle, ja bih voleo da se ovim stvarima zainteresuje tužilaštvo, da se procesuiraju ljudi koji su odgovorni i da jednostavno jednom za sva vremena stavimo tačku na tu priču, a posledica ovoga čemu mi pričamo su nam prazni stadion. Dakle, ako pogledate stadion u Srbiji, tu praktično nema ljudi zbog toga što ljudi prepoznaju prevaru, prepoznaju loše stvari i ne žele da učestvuju u tome. Kolega Branko, evo da vidimo iz ovog analitičkog ugla, tako novinarskog sa strane, bavili ste se ovom pričom, koliko je bitno objaviti ovako jednu stvar, koliko je bitno i kada postoji ovako konkretan materijal koji priču potkreplje. Dobar dan, pozdrav sa moje strane. Zaista bilo je više nego izazovno objaviti ovu priču koja je suštinski uzdrmala Srbiju, tim pre što je prvi put smo dobili dokaze da je pokušano nameštanje jedne fudbalske utakmice. I ranije što priča gospodin Poledica, ima priča da su pojedine utakmice nameštene, što i na kraju krajeva mi znamo, jer oni rezultati se završavaju onako kako i nama i najavljeno, odnosno dolaze ishodi koji su očekivani, ali ovoga puta na šta su i apelovali ljudi iz Novog Sada na prvu reakciju posle objavljivanja našeg saznanja da je sprečen pokušaj nameštanja utakmice, oni su zatražili dokaze. Gospodin Rakić je dokaze dostavio i on je na najbolji način demistifikovao sve ono što se dešavalo u tom snimku koji traje 8,5 minuta, sve što se dešavalo u slučionici na popularnoj GAT areni. Sada ostaje nada da će celo slučaj dobiti i konačan epilog. Da li će to biti sudski, disciplinski, u ovom trenutku teško je predvideti, ali vreme je da neko reaguje. Ako do sada nije niko reagovao, već su samo institucije, odnosno organi Fudbalskog saveza Srbije na osnovu dojava iz UEFA kažnjavali pojedine klubove za nameštenje utakmica, sada je vreme i da slučaj dobije jedne konkretnije obrise i da konačno bude poslata poruka svim akterima na fudbalskoj sceni unutar Srbije da je nameštanje zabranjeno, da će oni ljudi koji pomisle da nameste utakmice biti drakonski kažnjeni. Gospodine Poledica, koji bi put sada bio? Dakle, tu je materijal, tu je priča koja je nedvosmislena. Ko bi trebalo da reaguje i kako?
Ja sam, da budem iskreno, očekivao da će Fudbalski savez Srbije odmah da suspenduje ljude koji su učestvovali u svemu ovome. Međutim, to se nije desilo. Ono što smo pročitali u medijima, to je da je Fudbalski savez navodno pokrenuo istragu. Međutim, ja nemam neka velika očekivanja, da budem iskren. Često kažem i stojim iza toga da Fudbalski savez prećutno podržava nameštanje utakmice upravo zbog toga što ne donosi odluke kojima bi trebali da pošalju poruku onima koji to rade. Poslednji primjeri su odluke koje su se desile pred početak ove takmičarske sezone, gde su klubovi koji su bili prijavljeni od strane UEFA samo kažnjeni novčano, dok recimo prošle sezone Kolubara je bila izbačena iz lige. Dakle, imamo jednu selektivnu pravdu koja se primjenjuje u okviru fudbalske organizacije. Ja sam jako razočaran. Možemo onda da kažemo da ta pravda zapravo predstavlja neki nastavak tog nameštanja, ukoliko je selektivna. Ako je selektivna, to je poruka drugima da nastave da se bave tim stvarima. Meni je recimo jako žao što mi danas gledamo nameštene utakmice u mlađim kategorijima. Mislim, kakvu poruku mi šaljemo našoj deci ukoliko ih učimo da varaju sa 12, 13 ili 14 godina. I sve dok se ove stvari ne budu rešile, nije to samo problem srpskog fudbala. Te stvari se dešavaju i u drugim državama. Ali suština je, kada dođe do ovakvih stvari, da ti ljudi koji su učestvovali u tome budu kažnjeni na način da niko više nikada ne pomisli da namesti utakmicu. To je suština. I da li će savez istrajati u nekim svojim stavovima, nisam siguran, da budem iskren, poznavajući način na koji oni funkcionišu i trenutnu krizu koja se dešava u savezu, nisam siguran da će ova priča dobiti epilog kakav bi mi sportski radnici želeli da taj epilog bude. A kad govorimo o sportskim radnicima koji su još uvijek na terenu, sad dve stvari. Jedna je sa kojim se zapravo osjećajem izlazi na svaku utakmicu ukoliko ovako nešto stoji u vazduhu, da tako kažem, i ukoliko znamo. Ljudi kada govore o sportu kod nas vrlo često odmahuju rukom i kažu ma, očekivano ili znam da je namešteno ili tako nešto. A kako je to iz pozicije igrača? Pa, opet to je sve do vas, do vašeg ličnog stava, jer vi ako ne želite da učestvujete u tome, vas niko ne može da natera na to. Samo je potrebno da izrazite taj stav i da budete svi zajedno, a zajedno možemo mnogo sigurno. I drago mi je što kada se to sve dogodilo, ti mladi momci su isto tako stali iza mene. I, eto, nije odigrana utakmica. Znači, možemo sve, samo je bitno da li hoćemo. Da, a koliko vam je bitno upravo to što ste, da kažem, tako i kao primjer poslužili mladim igračima? Pa, bitno mi je za njih, pošto su oni budućnost naše, pogotovo za decu. Eto, moja karijera, kakva god je bila, ali trajala je, eto, i traje. Ja se nadam, ja se uvijek šalim, igraću ga još 10 godina, kad me pitaš koliko ću igrati, jer ja sam nekim godinama gde se već približava, naravno, kraj. Ali to su momci koji su svi mladi, koji tek imaju taj fudbalski put pred sobom. Ružno je da se takve stvari dešavaju. Ne želim nikad nikome da sudim. Bog je veliki, Bog je jedin koji treba da sudi. Jedino moje, da kažem, kada sam razmišljao svemu tome, kada su se ljudi iz fudbalskog kluba Novog Sada oglasili i kada su demantovali sve to, verovatno nisu znali da će doći do svega ovoga. Jedino što je ispravno trenutno da oni urade, da upute izvinjenje i svima treba da se oprosti. Ne možemo sad kažem, opet nismo mi niko da sudimo ljudima, ali je ružna stvar jer takvi ljudi treba da su pedagozi prvenstveno i da daju lep i normalan primjer, a ne onakav kakav je bio. Koliko je, Branko, ovo iznenađenje? Iznenađenje sa stanovišta toga što se dešava, iznenađenje sa stanovišta toga da kakve reakcije slede posle objavljivanja priče? Slučaj jeste, ne bih rekao iznenađujući, ali je atipičan za srpsku fudbalsku scenu, jer prvi put govorimo o nekom događaju koji je konkretan i koji ne ostavlja mnogo prostora različitim tumačenjima. Ovde je snimak nedvosmislen, on potvrđuje da je u poluvremenu utakmice pokušano nameštanje utakmice i sa te strane on je sasvim atipičan, jer pobija sve one ranije događaje, odnosno situacije kada se pričalo da su pojedine utakmice nameštene, sumnjive, a nije postojalo konkretnih dokaza. Ovoga puta momci zaista iz Novog Sada, koje moramo maksimalno da pohvalimo, i dužna je javnost, ako ne ništa drugo, u najmanju ruku da stane iza tih momaka, da podrži tu priču, jer oni su u jednom delikatnom trenutku, ceneći sve okolnosti, kraj prvenstva, činjenicu da su, uslovno rečeno, u celu priču bili uključeni i krupni igrači mimo fudbalskog terena, imali snage, imali hrabrosti da stanu iza svojih reči, da ostanu dosledni, da prihvate prvu inicijalnu reakciju
najiskusnijeg fudbalera Zorana Rakića. Ja sam ga pogrešno u prvom tekstu imenovao kapitenom, verovatno ceneći da je njegov autoritet najveći, bude, ali sve ono što su oni uradili zaista zaslužuje maksimalnu pohvalu i koliko fokus treba da bude usmeren na činjenicu da je pokušano nameštanje, toliko možda i još snažnije na činjenicu da su ti momci ustali, da su zaista jasno i glasno rekli ne i odigrali utakmicu maksimalno pošteno do kraja, zaslužuju maksimalne pohvale i ne samo to, zaista zaslužuju jednu konkretnu nagradu od koga, ja se nadam da će se neko setiti zaista da na pravi način ceni sve to i da ova poruka glasna i jasna koja je poslata svim ostalim fudbalskim klubovima, svim ostalim fudbalerima, svim ostalim sportskim radnicima i trenerima daleko odjekne kao poruka da je nameštanje strogo zabranjeno i da će svako ko pokuša i ko učestvuje u tim nečasnim radnjama biti drakonski kažnjen. A šta je zapravo podrška javnosti? Šta je i na koji način zadržati? Je li kroz novinarski rad ili kako drugčije? Novinarski rad u neku ruku, jer poražavajuće da cela priča nije bila interesantna većini ostalih medija, tabloida koji gde je za njih bukvalno to servirana priča gde su mogli da eksploatišu i na pravi način intrigiraju, odnosno mobilišu čitaoce da ih prate svakodnevno iz dana u dan. Mnogi od njih i većina ostali su nemi na tu priču, da li zbog činjenice da se tu pominje kabinet, da se pominje jedan čovjek koji je u Novom Sadu, a sada je u Beogradu, kogod to bio ostaje pod velom tajne, ali bez obzira na to imali smo dovoljna snage da uzbunimo javnost i da držimo pozornost javnosti u ove dve nedelje na celom slučaju. Mislim da ako već Fudbalski savez kroz Skupštinu dan posle utakmice nije raspravljao na meštanju, mislim da bi u nekoj dogledno vreme trebalo, ukoliko zaista želi da se suoči sa ovim anomalijama unutar srpskog fudbala, koji zaista, kao što je rekao gospodin Poledica, teraju navijače sa stadiona, čine tribine praznim, da bi savez trebalo da u neku ruku nekim gestom, da li to na kraju godine ili na bilo koji drugi način, istakne ovaj potez fudbalera Novog Sada. Hvala Branko mnogo na ovome. Kada evo pominje naš kolega ljude van terena, i van, ovo pošto nije sportsko ponašanje, ali tako možemo kažemo slobodno i van sporta. Kako to prosto utiče na jednog sportistu? Dakle, uči se fair play-u, uči se tome da, ne ponavljam sa fraze, jel tako, da treba da ostavi srce na terenu i tako dalje, a onda ovo stoji prosto godinama unazad kao jedna od pretnja i tom idealu, i samoj igri, pa i nekoj budućnosti pojedinca. Tako da, upravo ste totalno, ali mislim da je to pitanje baš za te ljude koji su to uradili, da oni mogu da vam daju taj odgovor. Kažem opet, prvenstveno su naravno demantovali sve to što se dogodilo stvarno i mene samo zanima kakav će sad njihov glas biti posle svega ovoga. Kažem, jedino što mi je negde logično je, eto, grešimo svi, izvinite se, dali ste loš primer, pogrešili ste, ajde da promenimo to, da uradimo nešto. Mora se od nečega krenuti. Da. A ovo nadam se da je početak negdje. Kako da od ovoga napravimo, kao što ste malo pre rekli, pozitivnu priču? Pa definitivno mediji treba da stavljaju akcenat na te pozitivne stvari. Ali ja ću se još za trenutak vratiti malo unazad, kao što je Branko rekao, 26. maja se igrala utakmica. 27. maja smo imali Skupštinu Fudbalskog saveza Srbije. Dan kasnije, svi smo znali šta se desilo. Ljudi, članovi Skupštine su znali. Na moj zahtev da o tome pričamo, svi su digli ruku protiv. Samo su me podržali Nemanja Vidić i predsjednik Metalca Dragoljub Vukadinović. Dakle, sama ta činjenica da ljudi znaju, a da neće o tome da pričaju, šalje neku lošu sliku. Ali porazno je da je na toj Skupštini, dan posle svega toga, predsjednik RFK Novi Sad izabran za člana Skupštine. Dakle, čovjek koji je dan pre toga pokušao da namesti utakmicu, sljedećeg dana je nagrađen. Moram također da napomenem da je Darko Tešović kao trener član jednog od najvažnijih odbora Fudbalskog saveza Srbije. On je član i Skupštine Fudbalskog saveza Srbije ispred trenerske organizacije. Zamislite kakvu on poruku šalje drugim trenerima. I član je stručnog odbora Fudbalskog saveza Srbije. To je organ koji predlaže sve selektore, svih selekcija Fudbalskog saveza Srbije. Dakle,
činjenica da u svemu tome učestvuju ljudi koji su članovi Fudbalskog saveza Srbije zapravo šalje jednu veoma lošu sliku za javnost. Ja mislim da je zaista minut do 12 da ove stvari da presečemo, jednostavno da Savez kao najodgovorniji donese neke možda i teške odluke, da neki ljudi shvate da nema mesta prevarama i nameštanjima i to je jedini put. I kao što je rekao Branko, da podržimo ove momke, da drugim momcima damo neku pozitivnu energiju. Ima slučajeva, sad baš sam na to htio da se vratim, dakle, da ili ima slučajeva da je u situacijama kada igrači štite sport i fair play, da su za to zapravo i nagrađeni odlukom Saveza? Postoje međunarodne nagrade za fair play u Srbiji, koliko mi je poznato, ne. Ali ono što je u ovom slučaju za mene krucijalna stvar, to je da javnost, mi kao sportski radnici, moramo staviti akcenat samo na one stvari koje su pozitivne i da ti ljudi jednostavno budu isključeni iz fudbala. To je jedino rešenje, nulta tolerancija, tako funkcioniš u stvari svuda u svetu. Inače, ono što je veoma interesantno, što znam iz prakse, nisu igrači ti koji nameštaju utakmice. U najvećem broju slučaja utakmice nameštaju fudbalski radnici, funkcioneri i sudije. Dakle, ovo je vrlo jedan atipičan slučaj da se traži od igrača da to uradi, iako u praksi to uglavnom rade sudije i funkcioneri klubski. Tako da imamo jednu novu situaciju i ja sam jako ponosan na te momke koji su zaista u zemlji u kojoj vam se neko poziva na kabinet iz Beograda. Mi znamo na koga se mislilo. Predsednik kluba je mislio na premijera države, gospodina Vučevića. Ja, da budem iskren, ne verujem da je to istina. Mislim da je to samo način da se ti momci zaplaši. Jer matrica tako funkcioniše. Na nižim nivoima se pozivaju na predstavnike opštinskih odbora, političare. Kako je viši nivo, tako se pozivaju na ministre, premijere, predsjednike države. Da, viši politički nivo. Da. Tako da ja, mislim, to vrlo lako može da se otkrije. To je utakmica koja se igrala popodne u 5 sati. Dakle, može da se vidi u tih sat vremena sa kim su komunicirali. Ali ja zaista ne verujem da je to istina, jer da se neko na tom nivou političkom bavi takvim stvarima, to je zapravo glupost. I žao mi je što se na kraju krajeva i ti neki ljudi zloupotrebljavaju. Možemo mi politički sa nekim da se slažemo ili ne, ali ne treba nikoga zloupotrebljavati. Mislim da iz tog razloga tužilaštvo treba da se zainteresuje kako bismo jednostavno dobili ono što je krajnji cilj. A to je istina u ovom slučaju. Da se teren raščisti. U svakom slučaju, sportski gledano, šta su sadašnji koraci, šta je usledilo posle ove utakmice i uspevate li da se fokusirate upravo na ono što je suština, a to je sport? Pa, uspeo, naravno. Ja sam od malena u sportu i svaki dan treninzi, sve je to normalno. Sad trenutno sam ajde bez kluba, mislim, nije ni to nikakav problem da me neko ne shvati pogrešno. Nema veze s ovim? Ili ima veze? Pa, ja sam član tog kluba i dalje sam registrovan tamo, međutim, kad se to sve izdešavalo, posle toga mene niko nije kontaktirao, mi jesmo seli i pričali, navodno rečeno da računuje na mene, niko mi se nije javio, eto, dogodilo se ovo što se dogodilo i sad, iskreno, i ne bi se kao prvo ni vraćao dok su ti ljudi tamo, to jeste moj klub od rođenja i to. Ako se nešto drugo promeni, voljan sam da pomognem koliko god mogu. Tako da vidjet ćemo. Da. Hvala mnogo na vremenu. Hvala naravno i na ovom primjeru. Hvala vam. Samo izvinite što vas prekidam. Što se pominjalo to i Branko što spominjao oko nekih nagrada ili bilo čega. Eto je moja želja da dobijemo nagradu, ali da bude što veća i što zlatnije, da to pretopimo. I ja potpisujem da će sve ići u humanitarne svrhe, šta god daje. Eto, to od nas igrača. To je to. Eto, neka čuje ko treba da čuje. Hvala vam mnogo, gospodine. Hvala vam. Na ovog jutra.